Izvoli, Radovanje. Pošto je Milan kritikuje da stalno se ponavljam, a nešto što mislim da nisam ranije izvodio, pa kažem ovako. I kada predstava se završi, mi ostaćemo tu, otvoriti novo pivo i kolati stare planove. Znaš, mi smo putnici u vozu, svi moji prijatelji davno su izašli, a mi smo i dalje tu, u istom vagonu, decenijama. I voz nigde ne stiže. U stvari, voz stoji u mestu dok mi trpimo. I ne, nismo mi nikakvi drugovi. Samo smo zarobljeni u istom vagonu i ne, nemojmo nazad, jel, zavolili smo svoj voz. A ja se pitam samo, da li ću jednog dana otići negde daleko od pruge? Ono što ja kažem, jedna minijatura iz davnijih dana. Kažem ovako, čovjek je fabrika govana, 10 metara creva, što sve lepo pretvore u sranje, a svako govno jednog dana opet bit će šaren svet, jer govno nije smeće, čovjek je smeće. Svakog mjeseca se ovdje održava poezija, znači svako od vas može da se prijavi na konkurs, znači ako nekoga odbijemo, to ne znači da mu je loša poezija, nego da jednostavno nije ušao u taj krug ili da trenutno nije odgovarao postojećim konceptu. Završavam poezijom, muzika!